Ovo nam je prvi put da budemo tu u Pirot. Ova saradnja je kao već 3 godine i mi smo za prvi put tu. Meni se jako sviđa Pirot, samo nam je vreme malo ružno. Najviše volim da vidim muzej gde je se snimao Zona vampirova. To, mislim, to je jedino što znam o Pirot. I ono baš je super. I baš mi se sviđaju djeca, domaćini su sve super, ono baš kao što sam očekivala. Kako se tebi sviđa Pirot? Isto, super. Vreme je kao mnogo, ali drugo sve je super, domaćini su odlični. Jedva čekate da obiđete Pirot ili jedva čekate da prisustujete nastavi u školi? Obiđemo Pirot. Pa mi, da. Mi smo hteli da bežamo iz nastave, ali već kad moramo da vidimo šta ima i tu. Super, lepo se provedite. Hvala.